Dobrý den. Znači da, ja vjerujem u to da je klasici su klasi, pa sam si obukla nešto ovako i 71. Zašto? Moderno, kip. Znači da, Kubrick i Anthony Burgess napisali sam go Kubrick sam film. Spakljena, naravno čak. Pojdeš. Nisi gledala možda filmova, ja sam še jednom Pa naravno. Ne počne pa ne počne filmova. Možeš prvo naći neki kućni kapat kapice, jer inače ne možeš da. A ima tako, naći se. Ljubo to prema život. Društvo, ne pušta vam. Ja imam pitanje, ne vidim dobro odavde, ali imaš trepavice danas? Da, ima, ima. Ne vidim dobro odavde, stvarno. Probala sam se na neke trepavice koje sam ti skopala. E, da, sa. A, ne znam se da. E, zato pitanje, ne vidimo tamo. Jesi li kostini samo pravila ili si kupila? Pa ne, evo ovaj zaštitnik za intimne dijelove tijela sam si sama sašla. Gleda ko surlo od mrao je. Ne, super. Izvrtam.